Dobar dan, moje ime je Vladan Babić, profesionalno se bavim boksom i kapiten sam reprezentacije Srbije već nekoliko godina unazad. Pored toga što sam kapiten, pravio sam ozbiljne rezultate na međunarodnoj i domaćoj sceni i verovatno bih pravio i daleko veće i uspešnije rezultate da nisam imao ozbiljnu povredu lakta, to jest oba lakta. Imao sam veliku količinu kalcifikata oko zgloba i u samom zglobu, što mi je mnogo pravilo problem pri samom pokretu i pravilo velike bolove na mečevima i na treninzima, pa nisam baš mogao da dajem svoj maksimum. Igrom slučaja sam čuo za ordinaciju Fizionovu, gde sam došao na razgovor i na preporuku. Objasnili su mi da jedini u jugoistočnoj Evropi imaju fokusni Shockwave koji mi je mnogo pomogao i posle određenog broja terapija uspeo sam da povratim pokret i da povratim snagu i da povratim kompletan udarac kao što sam nekada mogao da udaram. Tako da sada, posle uspešno odrađenih terapija, nastavljam dalje ka svom cilju da osvojim još neke od titula i da budem što uspešniji u svom sportu.